bavim se ekonomijom i javnim izborom, a tema večerašnjeg predavanja je šta će biti s kapitalizmom posle globalizacije. To je prilično zanimljiva tema, jer je kapitalizam poredak koji je donao najveći prosperitet u istoriji i naravno na neki način je postao globalan. S druge strane, pod globalnim podrazumevamo stvari koje dotiču većinu, ako ne i sve delove današnjeg globusa. Globalizacija na kapitalizam deluje tako što ga podstiče, što traži da se resursi koriste još efikasnije i u tom smislu možemo kazati da je proces globalizacije nešto što pomaže kapitalizam i pomaže podizanje našeg nivoa blagostanja. Eto, nadam se da će studenti Boša i ove godine biti zadovoljni sa tim što im budem pričao i o čemu budemo diskutovali.